Goran, evo nas na teniskim terenima. Ovo su ovi tereni za koje vi kažete. Zaista ima trave. Ima trave i na onim ruiniranim tribinama. A interesantne su i reklame. Dva su u travi, ipak nisu tri. Za utehu. Kako je ovo trava? Evo, ovo je dobro. Ovi tereni su dobro. Valjda će neko da se seti. Da prekreće neke od ovih reklama. Ako je bitno ovo što.